Naša naredna gošća jeste član Nezavisnog udruženja novinara Srbije, Društva Srbije za odnose sa javnošću i član Memorijalnog društva Nikola Tesla u Njujorku. Pored toga, ona početkom 90. godina započinje karijeru u odnosima sa javnošću za koje je radila u stvari u vodećim domaćim firmama PR. Takođe, ona 2007. se seli u Saudijsku Arabiju i tu nastaje njen prvi roman Nina od Arabije. Sa nama danas Marina Bulatović-Barni. Dobar dan. Dobar dan, Marina, dobrodošli kod nas. Evo ja sada kada čitam ovo, šta sam u stvari sve i pronašla o vama, jako zanimljivo, mogu vam reći, znate šta me posebno zanima? Ovaj prelazak u stvari od PR-a do pisca ovog jednog veoma interesantnog romana. Pa da, 2007. Svi mi imamo neke snove, ja sam imala snove da nađem idealnog partnera jednog dana i to se desilo poprilično kasno u mom životu u 42. godini, premda mi je to drugi brak. Mi smo se selili u Saudijsku Arabiju i prvi put posle, toliko godina, 15 godina baveći se PR-om, ja sam po ceo dan sedela kao i većina Saudiki kod kuće sama, čekala muža da dođe, počela da kuvam ručak, savladala neke stvari koje nisam znala pre toga. Upoznali ste sa kuhinjom, jel? Jeste, i upoznala sam se i sa suprugom i sa novom zemljom koja je potpuno nepoznata i s kojom Srbija još uvek nema diplomatske odnose. To je jedina zemlja sa kojom Srbija nikada nije imala diplomatske odnose. I onda sam morala jednostavno da kreiram sebi neki posao, da počnem nešto da radim. I s obzirom da je Saudijska Arabija nepoznata ne samo nama, nego svuda i u svetu, znaju svi da imaju kralja, da imaju naftu, da imaju kamile, pustinju, da je tamo jako vruće. Ali da ne vole toliko turiste. Ne vole turiste, nema turista, uglavnom to su hodočasnici koji idu u Meku, jeste. Tako da, apsolutno niko ništa o njima ne zna i ja sam se, rekla sebi jednog dana, pre jedno 3,5 godine, ajde Marina, sad ti je lepo da svetu predstaviš Saudijsku Arabiju, tako da je to knjiga i o Srbiji, o Saudijskoj Arabiji i u Americi, odnosno Njujorku, koji je moj životni san da jednog dana tamo živim. Volela bih sada da nam ispričate zapravo vaš prvi susret kao nekoga iz Srbije, svi odlično znamo i ovde kako živimo, kako funkcionišemo, sa potpuno jednim drugim načinom života koji samo mi možemo čitati trenutno ili iz ovakvih knjiga ili gledati na televiziji. Pa jeste. Stranci tamo, znači šta je za nas bilo prvo iznenađenje, stranci žive u odvojenim kampovima. Znači od 2004. kada se desio neki napad na strane radnike, onda su stranci u kampovima od tada žive, a do tada su živjeli zajedno sa lokalnim stanovništvom i mi smo se preselili u taj kamp. Moj suprug ima kanadski pasoš, pa tu su Kanađani, Amerikanci, Filipinci, raznorazni. Srba nema, pošto ja sam jedini Srbin u našem kampu. I kada izađemo u kampu možemo da se ponašamo kako želimo, ali kada izađemo van kampa moramo da poštujemo te njihova pravila u oblačenju, u ponašanju. Znači, ne smete, ne znam, da se ljubite sa suprugom, ne smete, možete da se držite za ruku, onda morate da nosite te crne dugačke baje. Ja crnu boju nikad nisam voljela, to mi je jedna od težih stvari koja mi je padala. Recimo, u Saudijskoj Arabiji njihova vera ne dozvoljava da se prodaje i da se konzumira svinjsko meso, oni jedu kamilje meso, to mi je, na primjer, nije teško palo, pošto sam vegetarijanac, ali ima tako puno različitih stvari, alkohol je zakonom zabranjen, onda jedina zemlja u kojoj žene ne voze automobile, to je Saudijska Arabija, ali ja često volim da pohvalim našeg princa Al-Valida, saudijskog princa Al-Valida, koji je, da bi se borio za prava žena, on je dozvolio jednoj ženi Sauditki da vozi njegov avion. Tako da imamo taj apsurd da žene ne voze automobile, ali voze avione. Da, imamo u stvari i različite slike vi ste poslali i kada režija bude spremna mi ćemo i pogledati. Postoje različiti zanimljivi saobraćajni znaci u Saudijskoj Arabiji, je li tako? Samo kada... Ja kažem, uglavnom stranci, za razliku od mog supruga i mene, žive u tim kampovima i ne izlaze nigde. Mi volimo da putujemo, mi smo celu Saudijsku Arabiju proputovali, često imamo goste koji naravno moraju da odu u Bosnu da bi izvadili vizu, jer u Srbiji nema ambasade. Evo da, ovo je festival cveća u našem kampu. Znači, Saudijska Arabija je zemlja pustinje, ali oni navodnjavaju tu zemlju i ovo su recimo tradicionalni njihovi ples igre saudijske.
da, ta njihova nošnja, muškarci nose bele haljine, ali stranci, recimo moj suprug ne mora tako da se oblači, ali ja moram. Znaci, jel tako? Jeste, to je Kamila prelazi put i sad... Kako je bio prvi susret s Kamilom? To je bilo, mislim, ovo je jedan kafić u Katifu, gradu Katif, u istočnoj provinciji Saudijske Arabije. Evo, tu je dozvoljeno 45 zato kilometra na sat da se vozi, a inače Saudici su jedni od evo vidite i na saobraćajnom znaku žene u abaji. Ima crnu maramu i to je biblioteka. Biblioteka, da. Kažite mi, koliko je bilo ta... Evo sad, samo da kažem, ovo je džamija za žene. Znači ima i posebno džamija za žene? Single sekcija i ovo što smo sad videli McDonald's, to se prvi put susreli u Saudijskoj Arabiji, to ne postoji zaista nigde drugde u svetu, znači ceo svet je njihov podeljen na single i family sekcije. Šta to znači? U single sekcijama sede samo muškarci koji izađu sami, a u family sekcijama sede žene koji izađu sami i familije. Tako da se ti svetovi muško-ženski se faktički nigde ne susreću. Znači McDonald's, bilo koji Costa Cafe ili ovo što imamo po Beogradu, to sve postoji ti lanci, ali muškarci sede sami koji su u jednoj sekciji, a žene sede u drugoj. Interesuje me, eto kad sad spominjete, svi su nekako odvojeni. Kako stupaju onda u brakovi? Jesu li tamo ljudi usamljeni? Evo ovde imaju svu slobodu, a nekako i dalje se priča u Srbiji ljudi usamljeni. Ali znate kako je, preko preporuke, uglavnom preko preporuke, tamo ili majka ili tetka ili komšinica gleda. Znači kad se, na primjer, bračni par venčava, imaju mušku i žensku svadbu. Znači čak i na svadbama nemaju zajedničke svadbe i onda tu dođu majke, tetke, komšinice i gledaju za svoga sina, za svoga, ne znam, dečaka. I preko preporuke. To je glavno. Da, rekli ste u stvari i videli smo koliko se naš život u Srbiji razlikuje od života u Saudijskoj Arabiji. Donekle vi ste o tome i pisali u vašoj knjizi. Šta je bila inspiracija za knjigu Pored života u Saudijskoj Arabiji i da li ste u stvari time želeli da približite njihov način života nama, čitaocima? Pa jesam. Meni čitava ideja ove knjige je da tu knjigu nađem književnog agenta u Njujorku i da približim i Srbe i Saudice. Ali Srbi i Saudici imaju vrlo sličan problem. Nisu naročito popularni na međunarodnoj sceni. Nažalost, moram tako da kažem. Da, pa jeste, živa istina. Nismo naročito popularni. I onda mi je cela misija i vizija bila da približim američkom čitaocu Saudica i Srbina na jedan simpatičan, da smo mi jedna ipak fin, šarmantan narod, bez obzira što, eto, ne bije nas takav glas. Ste imali vi predrasude kada ste otišli u Saudijsku Arabiju prema tamošnjem stanovništvu? Upravo sam o tome i pisala u knjizi. Znači, moja majka se strašno trudila da nas vaspita da nemamo predrasude i mi smo se u staroj Jugoslaviji, znate i sami, znači, družili i sa Hrvatima i sa muslimanima i sa drugim verama. Znači, mi nikad nismo gledali koje vere, boja kože i tako dalje. Ja sam zaista mislila da nemam predrasuda. Međutim, posle jedno mesec dana, i bila sam ubeđena, kao ja kad odem tamo, sve će biti u redu. Međutim, bila je, sećam se ta prva godina kad smo se doselili u Saudijsku Arabiju, bila je Nova godina i Božić katolički. I suprug i ja smo krenuli prema kolima i jedan Saudijac u beloj haljini je, mislim, strašno me sramota što ovo pričam, ali to je istina i to se stvarno desilo. On je trčao prema nama i hteo da nam čestita Novu godinu. On je mislio da smo mi ili Amerikanci ili Kanađani i vikao je srećna Nova godina i mi smo se uplašili, ali je on počeo da trči odjednom i mi smo se zatvorili u kola. I on je lupao na prozor i ja kažem suprugu, pa ipak malo otvori prozor i on rukuje se sa nama i zahvaljuje se što smo došli u njegovu zemlju, čestita nam Božić, je mislio da smo, uglavnom tamo Amerikanci puno dolaze i Englezi, mislio valjda da smo to oni i tako i mene je strašno sramota i ja kažem, voljela bih da sretnem tog čoveka i da mu se izvinjam što sam uletela u kola i se zamandalila. Dobro, strah je ono što je neminovno, mislim, moramo priznati. Ali tako i na Srbe, nažalost, reaguju u svetu, nismo ništa bolji od njih i zato je ova knjiga nastala sa idejom. Pre nego što napravimo jedan kraći muzički predah, samo i to da vas pitam, kada je jezička barijera
karijera u pitanju, kako ste savladali jezik i kako se sporazumevate tamo? Pa ima dosta ljudi iz bivše Jugoslavije, sa njima na engleskom. Na engleskom pretežno. Da, na engleskom pretežno, da. Sada ćemo napravimo jedan mali muzički, ja se izvinjam, predah i nakon toga se vraćamo u studiju i da nastavimo naš razgovor. Slušamo Vladu Georgijeva i pesmu Iskreno. Srpska javnost upoznata je sa ovom knjigom, verujem kako kroz naše emisije i ostale, i svakako Vulkan i izdavaštvo je nekako dobro poznato našoj čitalačkoj publici. Međutim, vrlo zanimljivo mi je što je Žarko Jokanović predivnu kritiku dao. Kaže, ova knjiga u rekordnom roku će postati biblija svih onih dama koje su u 40-im još uvek same i onih koji su na pragu 50-ih i veruju da se snovi iz detinjstva još uvek mogu ostvariti. Jeste, Žarko je bio prvi urednik mog romana i napisao je recenziju romana. U stvari, cijela priča je priča o mojim snovima. Znači, snovima koji su mi se ostvarili i snovima koji tek treba da mi se ostvare. Mislim da nikad nije kasno za snove, sve dok je čovjek živi i dok radi na ostvarenju. Znači, lepo imati i dok sanja, ali ne vredi samo da sanja, mora i da radi. Mora i da radi na tome. Vi ste rekli, knjiga je pisana po istinitim događajima i svi likovi u knjizi su istiniti likovi. Jeste, to su stvarni likovi iz mog života i tu naravno pisala sam, pošto sam i član Memorijalnog društva Nikola Tesla u Njujorku, pisala sam o Nikoli Tesli, Mijalevi Marić i nekim junacima kao što su Tom Hanks i Rita Wilson, za koje smatram da kad pročitaju moj roman napravit će film poput masne, one mrsne pravoslavne svadbe ili već Mama Mia, kako se zovu njihovi filmovi. Knjiga će doživeti... Američko izdanje bi trebalo, ja se nadam do kraja ove godine ili početkom sledeće, već je prevod pri kraju. Evo, ja sad putujem krajem meseca za New York, imam pregovore sa izdavačima tamo i književnim agentima, pa eto, ja sanjam taj sanjam. Da, kao što ste rekli, u stvari štampa se treće izdanje, radi se prevod na engleski za Kanadu i u stvari za Ameriku i ovde je upravo redizajnirano izdanje, korice imamo priliku da vidimo. I da li to samo govori o uspešnosti knjige? Pa to ćemo vidjeti. Znate, rano je za uspeh u Srbiji. Znači, ja sam doživjela popriličan šok kad sam se susrela sa tom industrijom izdavaštva. Pre svega zato što mislila sam da piscu samo ima da napiše knjigu i onda je sve na izdavaču. Međutim, najlakši posao je bio napisati knjigu. A onda je borba za tržište. Jer ovde veliki izdavači izdaju jednu knjigu dnevno, što je hiperprodukcija i onda, znači, vi morate svoju knjigu da uzmete pod mišku, da idete da je reklamirate s televizije. Ja to nisam tako zamišljala, moram da priznam. Mislila sam da to sve izdavač sam radi, a onda kad sam se susrela i videla, onda sam videla da ja, koja sam u stvari ceo život volila da sam u pozadini, znači radeći PR, ja sam reklamirala klijente, neke javne ličnosti i tako dalje, nikada nisam volila da se eksponiram i tako dalje, tako da meni dolazak na svaku televiziju prilično traumatično iskustvo. Ne vidi se da znate, Pa dobro, ali ja vam iskreno kažem, jeste, ja bih volila kad bi izdavač to sve radi umesto mene, međutim to su pusti snovi za Srbiju barem, a za Ameriku to će biti neka druga priča. Da, Marina Parada, u stvari dosta ste zauzeti, izdali ste knjigu, ali vi stižete i da pišete za novine u Srbiji i Crnoj Gori, kao i u Kanadi za Mi magazin. Da li to u stvari nekako poboljšava saradnju između Srbije i Saudijske Arabije, pošto nemamo ni ekonomsku saradnju, niti bilo kakvu kulturnu razmenu? Da. Pa ja sam se trudila zaista pre nego što sam počela da pišem Ninu od Arabije da nekako približim, moj suprug je iz Crne Gore rodom, znači Crnu Goru i Saudijsku Arabiju i Srbiju i Saudijsku Arabiju i napravila sam 2 izložbe fotografija, znači jednu u Beogradu i jednu u Podgorici. Međutim, nažalost, u Srbiji nisu se pojavili političari, samo ambasadori arapskih zemalja, dok je recimo, na primjer, predsjednik Crne Gore i ministar kulture su imali sluha, došli su, bili su pokrovitelji, jer žele saradnju sa Saudijskom Arabijom, pa su na taj način, to je bila prvi put neka kulturna razmjena između Srbije i Crne Gore i Saudijske Arabije. Oni su tu pokazali mnogo veću fleksibilnost nego, nažalost, naši političari, kažem, koji se nisu pojavili. Pišem da približim taj mentalitet. Mi smo vrlo slični po mentalitetu Saudicima. Šta je to slično? Šta je taj sličan? Pa recimo, oni su jako gostoljubivi. Kod njih kad dođete kao kod nas na slavu.
Znači, vi morate da jedete jedno 16 jela i tako dalje, neće da vas pusti iz kuće dok vas ne najedu i ne napiju. Ali kad kažem napiju, tamo je alkohol zakonom zabranjen, znači pijete sokove, neki Da, jasno, da ugođaj bude potpuno. Jeste i tako dalje, a kad želite stvarno da popijete šampanjac, onda morate da idete u susednu državu, na primjer Bahrein ili Kuvajt i tamo da pijete alkohol. Da, evo sada kad spominjate koliko su oni dobri domaćini, da li imate možda prijatelje koji... Saudice, tako da ne. Imamo prijatelja, dosta prijatelja Saudijaca, a jedan je i lik u romanu koji je oženjen, tamo je po zakonu muškarac može da ima 4 žene i za svaku, to nije kao ovo u turskim serijama što mi gledamo, da žive u haremu, ne, svaka žena mora da ima znači isti tretman, ako jedna ima kuću, sve 4 moraju da imaju kuću, ako jedna ima šator, onda sve 4 moraju da imaju šator. Da, i imamo prijatelja Saudica koji je oženjen sa 2 žene u isto vreme i muku muči sa njima. To ni malo nije lako, znači stalno se priča o tom položaju žena koji je jako težak, ali i muškarci su tamo žrtve tradicije, jer on je video od svog dede, svog oca, svog pradede, svi su bili oženjeni po 4 puta i on smatra da to tako treba. Međutim, znate što to znači? Obslužiti 2 žene, ovaj naš Saudijac prijateljom pada mrtav čovek, mislim, jureći od jedne do druge, svaka mu daje spisak šta treba da kupi i tako dalje. Ovi u Srbiji jedva izlaze na kraj s jednom, kako li čoveku sa 2, a kamo li s 4? To je strašno i on jadan stalno kaže pa možda bi se trećom imao sreća, a suprug i ja stalno vičemo nemoj molim te da se oženiš 3. put, samo ćeš još veći navet. Interesuje me i to kako se vi oblačite tamo, da li morate preko glave isto da pokrijete ili ne? Preko glave ne, moram da nosim tu dugačku crnu abaju, preko glave kao neko nepisano pravilo trebala bi da nosi maramu i onda se dešava često da ta verska policija koja postoji u Saudijskoj Arabiji opominje, ali ja imam ludu sreću, odnosno sve žene strankinje, verska policija ne sme da se obrati meni, nego mom suprugu i onda njega ribaju što ja nemam maramu. I onda on kaže, na primjer, eto ja je teram, ona neće, a onda on kaže pa jeste, sve su žene tvrdoglave i tako i onda se mi raziđemo. Je li postoji neka kazna za to? Ne postoji nikakva kazna, samo eto što vam oni priđu, govore fantastično engleski jezik i onda kritikuju vašeg muža. Tako da ako želite mužu da napakostite, odete u Saudijsku Arabiju. Eto način. Sada ćemo pogledati i poslušati zapravo još jedan Majov splet pesama. Da, sada ćemo da poslušamo još jedan splet pesama, pa se ponovo vraćamo u studio i malo da se prisetimo atmosfere u emisiji Narod pita. Marina, kako smo negdje spomenuli na početku razgovora, vi ste dugi niz godina radili PR. I sada malo kada se osvrnemo na Saudijsku Arabiju, kako tamo funkcionišu i odnosi sa javnošću i PR i određene reklame, pošto svi znamo koliko je teško razdvojiti taj muško-ženski svet i koliko je tamo sve razdvojeno? Pa da vam kažem, najveći šok koji sam doživjela u Saudijskoj Arabiji, to su bilbordi, njihovi reklame ili na TV-u. Znači žena, ako reklamira haljinu ili bilo koji drugi proizvod, znači ona mora da ima maramu na glavi, veo i vide se samo oči. Ako to nije taj slučaj, drugi slučaj je da ona ima zamagljeno lice. Znači njeno lice, šake, sve ono što može da bude kao provokativno, to se ne vidi, to se zamagli. I ja sam već 7 godina tamo, navikla sam na takve reklame i tako dalje, ali me skoro slavni Armani obradovao kada sam ušla u njegovu radnju u Kovaru, u velikom jednom shopping molu, videla sam da je on, da bi dao podršku ženama, on je zamaglio lica muškaraca. Tako da se Armani bori koliko može za prava žena, odnosno da budu jednaki, jel tako? Ako su žene, ne vidi im se lice, onda se neće vidjeti ni muškarcima. Je li bilo neke reakcije nakon toga? Kako je reagovala javnost? Ja stvarno ne znam kako je reagovala javnost i mi smo bili poprilično u šoku da je to, ali ipak Armani je Armani i njemu se može. Doneli ste ovo, voljela bih kamera malo da približi koliko je to moguće. Zapravo, na izgled obično drvo, drvce malo, ali o čemu se radi zapravo? Da, to drvce se prodaje u apoteci, evo vidite ovako vakumirano i to sa njima Arapi, znači ne samo Saudici, nego ceo arapski svet sa njima čisti zube. Kad vidite oljušti se ta kora, dobije se nešto kao naša četkica za zube koju imamo kod kuće i to je drvo, arak drvo, poznato u celom arapskom svetu i znamo svi da Arapi imaju fenomenalno zdrave zube. To drvce je puno nekih
vitamina, minerala i tako dalje. Samo se sin čisti? Samo, naravno. Ne stavlja se pasta ko što mi? Ne. Premda sigurno oni koriste i ove obične četkice i paste za zube, ali to je njihovo nešto tradicionalno, zove se misvak i eto, prodaje se u apotekama. I onda se kako ovo seče? Seče se i lista se i dobije se četkica i četka se. Znači da samo po sebi ima unutra neku aromu, neki miris. Jeste. Ovo je već odavno, pa se malo svrdilo, inače je jako mekano. Jako mekano. Eto kako i u stvari kada razgovaramo, eto to je zanimljiva stvar koju verujem da dosta ljudi nije znalo. Je li ima tako još neke zanimljive stvari koje bismo se možda mi iznenadili i koje su veoma korisne u svakodnevnom životu? Pa evo ovako, šta je za njih tipično? Tipično je to da, na primjer, nema bioskopa, nema pozorišta, ne možete da vidite cirkusku predstavu u Saudijskoj Arabiji, nema koncerata i sve što hoćete da gledate, recimo naše ljubimce, mog supruga i moje, Toma Hanksa, recimo neki novi film, i morate da idete u neku susednu državu u bioskop, jer prosto mnogo je teško podeliti tu publiku na single i family u nekoj koncertnoj dvorani i tako dalje. To je tužno, da znate. A čekajte, ukoliko želimo da slušamo muziku kod kuće? Možemo preko interneta. To može, nema policije da dođe da pokuca na vrata. Ne, internet normalno radi. Sve normalno. Da. Šta vama najviše nedostaje, s obzirom da je negde drugačiji mentalitet ljudi ovde u Srbiji nego tamo, šta vama najviše nedostaje možda nedeljom popodne kada ste kod kuće? Pa dobro, nedostaje mi sestra, ali ona često dođe. Ona često dođe u goste kod nas, tako često ćaskamo preko Skype-a i tako dalje. Nedostaju mi ti neki bliski ljudi i tako, ali mi smo se nekako navikli na taj život u Saudijskoj Arabiji već 7 godina. Drugo, mnogo je mirniji tempo života. Saudijci idu nogu pred nogu. Oni nikad ne možete da vidite na ulici kao kod nas, da neko histeriše, trči, gleda na sat. To nikad ne postoji da Saudijac gleda na sat i tako dalje. Oni su jedino nervozni po meni kao da uđu u auto. Znači, oni voze 200 na sat, znači kao po Veseli Max u onom filmu. Mislim, to je za mene strašno. Je li bezbedno voziti u Saudijskoj Arabiji? Ma kakvi. To je najveći strah za mene, znači i najveća trauma. Kažu statistike da dnevno 20 ljudi pogine, a 90 se povredi. To je kao na reli trke da izađete i oni obožavaju da brzo voze i to je za mene zaista najveći strah i eto, moj muž sanja kako će jednog dana kralj da pozove kanadsku policiju i da tamo uvede red. I da se uvede red. Da, evo negde u stvari pred sam finiš našeg razgovora. Kada se ponovo vraćate u Saudijsku Arabiju? U Saudijsku Arabiju posle Njujorka, negde u avgustu mesecu. U avgustu, podobno nedostaje će vam mnogo. Imamo telefon, samo da uključimo, neko nas gleda. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Ovde Tamara Mitić iz Beograda. Poštovanje, Tamara. Poštovanje sa moje strane. Moram da vas pohvalim zaista ovako iskreno od srca. Moje porodice i ja vas redovno gledamo. Veoma ste lepi, šarmantni i moram da kažem da je emisija uvek zanimljiva za mene i vrlo edukativna za mlade kao ovoga puta kada imate ovakve goste. Hvala. Što se tiče gošća, ako dozvoljavate samo da kažem, vidite da ima šta da kaže, da je interesantna. Priča je veoma poučna za mlade, ja bih rekla širom sveta, ne samo u našoj zemlji. Ja bih lično uvela ovakve romane u redovnu literaturu zato što mislim da naši ljudi sa naših prostora nisu upoznati sa ovom temom, jer za mnogi od njih je Saudijska Arabija prilično daleko, kao i za mene, s obzirom na to da ipak puno putujem sa svojim porodicom, ali nikada nisam bila tamo. I samo za kraj da kažem da bih, s obzirom na to da je ova priča vrlo intrigantna bila za mene, volela da imam ovakvu knjigu, pa sam htjela da pitam gošću kakva je prilika da se ova knjiga dobije uz posvetu sa njene strane. Je li moguće to, Marina? Evo ovdje imate jednu knjigu, ako nije problem za Tamaru. Da, evo ja ću potpisati knjigu i da se javi vama i da uzmete knjigu. Oko ostalih detalja dogovorite se sa našom režijom, tako da nije problem. Eto, a ako ja mogu da zamolim gošću, s obzirom da je knjiga... Gledateljku? Da, gledateljku, s obzirom da je knjiga dodatno urađena i da se sprema 3. izdanje koje je dodatno urađeno s urednicom Hildom Urošević, ja bih molila, ovo će biti poklon kada izađe to 3. izdanje da kupi 3. izdanje. Dobro. Knjige su jeftine u Srbiji, kultura je stvarno jeftina u Srbiji. Hvala vam puno na uključenju i na lepim rečima. Hvala vam. Prijatno. Srdačan pozdrav, Tamara, za vas.
Evo, ima i onih i zaista verujem i većina zapravo da smatra da nismo toliko blisko povezani i upoznati sa svim ovima što ste zapravo i rekli i otkrili nam. Moram priznati, evo ja sam prvi put čula neke stvari i božanstveno je bilo razgovarati sa vama. Hvala vam najlepše. Da, zaista je bilo edukativnog karaktera i približili ste nam na neki način život u Saudijskoj Arabiji. Nije tako strašno. Nije tako strašno. Srećno izgledate i zadovoljno, tako da... Nije tako strašno, verujem. Hvala vam veliko, Marina. Hvala puno što ste bili danas naš gost. Da. Sa nama u studiju je bila Marina Bulatović-Barni, kao što ste čuli, pravo zadovoljstvo bilo je razgovarati sa njom, a ono što sledi večeras u 20